Pobednik 45. festivala filmskog scenarija je film Nečista krv, greh predaka. Film je premijerno prikazan na Palićkom festivalu. Nakon toga pogledala ga i vrnjačka publika, koja je aktere filma ispratila na crvenom tepihu 13. augusta. Bez obzira na glamur koji je pratio ovo ostvarenje, reditelj Milutin Petrović sa nestrpljenjem iščekuje da krene bioskopska distribucija. Moram da priznam da ja jedva čekam da ljudi krenu da ga gledaju u bioskopima normalno, jer ovaj naš film je bioskopski film, on je veoma komunikativan i napravljen je za publiku, znači nije nikakva umetnička egzibicija, nego je nešto što je napravljeno baš za najširu publiku i jedva čekamo sad distribuciju bioskopsku, ali je, s druge strane, to je drama i to je težak film, znači to nije film posle koga vam se aplaudira, to nije film posle koga vi ustanete i kažete e, buraziru, da gledao sam super film, nego je to neki film gde ja ipak jedva čekam trenutak da to dvoje ljudi odu u bioskop, odgledaju film, kad se film završi, ustanu u tišini, bez cele te stvari, odu kući i onda za doručkom ujutru krenu da pričaju o njemu. Mislim, ja tako mislim da je to, mislim, siguran sam da je to takav film. Film je rađen po delima Borisava Stankovića i prati priču o Hadži Trifunu, uglednom srpskom trgovcu, koji pokušava da očuva mir sa turskim vlastima, ali i održi svoj ugled i uticaj u Vranju. Na pitanje da li je ekipa filma osjećala pritisak jer adaptira dela jednog od naših najčitanijih pisaca, Milutin Petrović kaže. Puno smo mi tu prilagođavali medijumu filma, ali ne onoliko koliko bi čovjek radio kad je potpuno slobodan. U tom smislu postoji ta jedna težina koju ti on daje i koju ti posto daje ti neke fantastične motive i neke duboke stvari koje ti sam ne bi mogao da smisliš, ali s druge strane stvarno te negde te pritiska taj neš radiš kao pod nekim oblacima velikim koji... Odgovornost ipak postoje velika. Ja, recimo da je to odgovornost. Kao i svi gosti ovogodišnjeg festivala, i Milutin Petrović ima samo reči hvale za Vrnjačku banju i Hotel Fontanu. Da, jeste, da, kad smo bili pre 20 godina, hotel je bio onaj što se zove hotel za ekskurzije. Sa ekskurzija, ovo je sad ozbiljna stvar, tako da je mnogo lepo. Sinoć je film Nečista krv, greh predaka, reditelja Milutina Petrovića, doživeo dve bioskopske premijere u Beogradu, čime je zvanično otpočeo bioskopski život ovog filma. Distribucija u Srbiji i Evropi počinje istovremeno, sutra, 26. augusta, sa velikim iščekivanjem bioskopske publike, otvara jesenju sezonu bioskopa.